Dobrodošli. Ja sam Rajko Kuzmanović i želim kao prvo da vam se zahvalim što ste prisutni danas na ovoj ediciji Flow Summita 2022. godine. Ovo je jedinstvena prilika i za mene da vam se predstavim i da pričam na mom srpskom jeziku, jer sam inače navikao da pričam na raznoraznim jezicima, izuzev mom ličnom jeziku. Zahvaljujem se još jednom što ste prisutni ovde i nadam se da ćemo se dobro provesti i naučiti iskreno jako interesantne stvari. Danas želim da vam pričam o nečemu što je za mene jako važno i što smatram da je za sve ljude izuzetno važno. A to je činjenica da uvek imamo problema o tome što ne dobijemo ono što želimo. I to je jedna od većih istina u stvari. Želimo neke stvari, ali nikad ne dobijamo to ili retko kada dobijamo ili dobijamo i uspemo da ostvarimo te stvari uz jako veliki napor. I pitanje koje uvek sam postavljao sam sebi što se toga tiče je zašto? Zašto treba toliki napor? Zašto se to dešava i zašto ne mogu da dobijem i da ostvarim ono što želim? U jednom trenutku otkrio sam taj odgovor koji, ne mogu reći da me je zanemeo, ali jednostavno bio je nerovatno što je bio jako tako blizu. Što je bio strahovito blizu mene, uvek pored mene, ali jednostavno nisam mogao da vidim zašto se to dešava. A stvar je u tome što postoji jedna mala razlika, jako tanka linija između onoga što želimo i onoga što tražimo. Realnost jeste koju sam ja otkrio i koju mislim da ćete i vi otkriti je u tome što mi dobijamo ono što tražimo, a nekada ređe dobijamo ono što želimo. Obično sam mislio i u stvari ranije sam mislio i sreo sam jako puno ljudi koji su isto mišljenici bili moji, da znam šta tražim i da tražim u principu ono što želim. Međutim, otkrio sam da se to ne dešava tako, zato što prirodni zakoni funkcionišu sasvim drugačije nego onako kako smo mi naučeni da mislimo. A misli su u stvari osnova svega toga i cele ove priče. Naše misli i naše osjećanja i naše emocije su osnova u svemu tome da budu zajedno, ujedno i da se manifestuju u istom smislu i u istom smeru. A stvar je u tome što naše emocije, moje emocije su bile u jednom smeru, znači želim nešto, a ono što tražim je bilo u stvari sasvim drugo. Evo da ti dam jedan primer. Kad sam bio student i kad sam bio i đak, uvek sam se molio da mi ne padne ono pitanje. I mislim da se i to tebi desilo. I šta se desilo u stvari? Baš to pitanje mi jeste palo. Je li tako? Da, meni se to često dešavalo. Uvek mi je bio taj strah da mi to pitanje ne padne. I bez obzira koliko sam učio i koliko sam znao, uvek je postojalo to jedno pitanje, možda dva, koje su uvek padala tu. Ja sam rekao i uvek sam govorio da želim da odgovorim na sva pitanja, da bih voleo da mi se desi da, kao što se nekima dešavalo, da jednostavno odgovorim na sva pitanja, da mi padnu na pitanja koje znam odgovore. Međutim, bila je tu razlika. I otkrio sam razliku u stvari da sam ja uvek tražio ono pitanje na koje nisam znao odgovor. Zašto? Zato što cela moja energija, ceo moj fokus, sva moja želja je bila ka tom pitanju, a ne ka pitanjima na koje sam znao odgovor. I umesto da tražim da mi padnu pitanja na koje znam odgovor, ja sam u stvari tražio da mi padne pitanje na koje ne znam odgovor. Stvar je u tome što priroda i što ovaj univerzum ne znaju za ne, da ne želim nešto. Oni znaju jednu stvar, tamo gde je tvoja pažnja, tamo gde je tvoja energija, tamo gde je tvoj fokus, tamo gde je tvoja namera, tu se slažu kockice u stvari. I to je jedan princip koji dosta ljudi koriste u stvari u životu i zovemo ih geni. I oni imaju takav odnos. Oni uvek traže ono što žele, da, ono što im je potrebno, a ne traže ono što u stvari im ne treba, ono što nije u stvari cilj. Jer stvar je u tome da dobro porazmislimo koji nam je cilj, koja nam je realnost i koji nam je krajnji ishod koji želimo da bude.
A to je da odgovorim na sva pitanja, recimo ako govorimo o učenju, a sve te možemo primeniti na raznorazne druge situacije u životu. Da li ti principi funkcionišu? Funkcionišu. Funkcionišu odlično. Ali stvar je u tome što moramo biti jako pažljivi o tome kako mislimo, kako se ponašamo i koji nam je odnos prema svemu tome. I zato geniji imaju stvari rezultate i zato dobijamo i mi rezultate. Normalno da smo i mi uspešni ljudi. Normalno da je da i mi imamo uspeha. Zato što u trenutku kada tražimo ono što želimo, u stvari dobijamo ono što želimo i tražimo, da, onda smo uspešni. Realnost je u tome da smo uvek uspešni. Da li nam se to sviđa ili ne, to je druga priča. Ali uvek dobijamo ono što tražimo. Stvar u tome što ne dobijamo ono što želimo je cela ova priča u stvari. Gde nam je fokus, gde nam je želja, gde nam je namena da šta želimo da dobijemo. I zato danas se želimo o ovome da popričamo malo šire, koliko nam vreme to daje, kako bi shvatili, kako bi naučili šta i kako da radimo, kako bi smo uvek dobili ono što stvarno želimo, a ne ono što tražimo. Znači, kao prva stvar jeste da dobro porazmislimo i dobro smislimo koji je cilj, koji je krajnji ishod koji želimo. Šta nam je ono što nam je potrebno u stvarnosti, a ne ono što ne želimo. Znači, uvek treba da se orijentišemo ka onome što nam je potrebno, onome što mi želimo, a ne onome što nam nije potrebno. A nekada tu je, kao što sam rekao, tanka linija između jednog i drugog. Znači, da li tražiš ono pitanje na koje znaš odgovore ili tražiš pitanje na koje ne znaš odgovor, da, tu je ta linija. I tako se dešava i u životu. A najbolji primer za to što su, možda geni su nam daleki što se toga tiče i smatramo ih sasvim drugačijim tipom ljudi. Ali deca su odličan primer. Deca će uvek dobiti ono što žele, zato što se ponašaju prema onome što žele, zato što se ponašaju u shodu sa onim što žele. I oni uvek traže i dobijaju ono što žele. Da? Znači, uvek su tu koordinisani. U čemu je cela stvar i šta treba uraditi? Znači, kao prvo, ja ti predlažem da uzmeš papir i olovku i da napišeš stvarno ono što ti je potrebno. Znači, dobro definiši, treba dobro da definišemo šta nam je potrebno, šta želimo u stvari, koji je krajnji cilj, koji je krajnji ishod koji je meni potreban. A onda u skladu sa time treba da počnem i da se ponašam. I to je možda najveći izazov u stvari. Ponašati se u shodu sa željom, a to znači ne ponašati se normalno. Znači, ponašanje naše jeste još jedan element koji je jako bitan, pored stava i pored našeg razmišljanja, naše ponašanje je jako bitno da bude u shodu sa onim što želim, a ne u shodu sa onim što tražim u stvari. Znači, u shodu sa ishodom, sa rezultatom koji je meni potreban. I tu se razlikujemo od drugih ljudi. Naše ponašanje odjednom postaje sasvim drugačije i normalno da ćemo nekada privući pažnju i da će nas ljudi možda osuđivati ili će očekivati da se vratimo ponovo u našu normalu. Ali rezultati i sve te dobre stvari nisu u stvari normalne. To su jedinstvene stvari. Rezultati su jedinstvene stvari, pogotovo ako uspeš da dobiješ sve to i da realizuješ sve to, bez mnogo energije, to jest bez mnogo stresa, hajde da kažem tako. Još jedan element, pored te liste koje preporučujem da uradiš, to je da počneš da programiraš svoj um. Da, um je jako bitan, pogotovo naša podsvest je jako bitna. Zato što u principu 95% od onoga čega što sve radimo u toku dana jeste izraz naše podsvesti. Samo negde oko 5% smo svesni svega što radimo, svega što činimo, svega što pričamo, da ostalo su automatizmi. Tako da je jako bitno da počnemo da programiramo našu podsvest kako bi ona automatski funkcionisala, da, zajedno sa našom željom, a ne zajedno sa onim što tražimo, a nije u stvari rezultat koji nam želimo.
E, i tu treba postepeno postupiti, postepeno uzimati korake. Normalno, ne treba ni žuriti što se toga tiče, jer ovi rezultati će doći u svakom slučaju. A u svakom slučaju, uvek smo se tako ponašali i do sada smo dobijali ono što smo želeli u većini situacija. Ali, ajde da vidimo kako ćemo ponovo reprogramirati našu podsvest. Ono što je jako bitno jeste da naš mozak počne da radi na nižim frekvencijama. U principu, mozak naš radi na četiri frekvencije, da, i ono što nam je potrebno jeste da spustimo frekvenciju kako bi se otvorila vrata podsvesti i kako bismo mogli da zadamo našoj podsvesti ono što stvarno želimo. Tako da, jedan od načina na koji ćemo pristupiti našoj podsvesti i početi da dobijemo rezultate jeste putem relaksacije. Znači, telesna relaksacija, ali i mentalna relaksacija. U principu to se, da kažem onako, popularnije naziva meditacijom. Danas je meditacija sve popularnija, ali stvari su jako jednostavne. I zato nam ne treba jako puno vremena, ali preporučujem da bude češće. Da li je to 5 minuta, 10 minuta, 15 minuta ili pola sata, sve zavisi od svakoga od nas, šta i kako ćemo uraditi, ali bitno je da to radimo na dnevnom nivou. I ako je moguće, 2 do 3 puta dnevno, dobit ćemo još bolje rezultate. Tako da, ono što je interesantno jeste da podsvest nije naš neprijatelj, jer dosta stvari se daje kao da je podsvest kriva za sve, to je na podsvesnom nivou i nema šta tu da uradim. Mi smo vlasnici naše podsvesti, samo što treba da se sprijateljimo sa njom i treba da počnemo da radimo zajedno sa njom. Zato ćemo sada pri kraju ove priče napraviti malu vežbu, malu relaksaciju, kako bismo mogli da stupimo u kontakt sa podsvešću i kako bismo mogli da počnemo da reprogramiramo. Ali ono što je bitno, bitno je da shvatimo i da saznamo i da prihvatimo da naš mozak, kao i naša podsvest, poznaju samo jedno vreme. Cela stvar je u tome što mi u našoj realnosti, u našem svakodnevnom radu, koristimo budućnost ili prošlost. A naš mozak i naš um spoznaje samo sadašnjost. To jest ne sadašnjost, nego sadašnji trenutak. Znači trenutak sada. I onda je jako bitno da počnemo da korigujemo način na koji se ponašamo i način na koji govorimo. Ako budeš slušao druge ljude, konstatovat ćeš da svi koriste sadašnje vreme za ono što nemaju, za ono što im fali, za probleme koje imaju, za bolesti koje imaju itd. A sve želje su u budućem vremenu. A naš mozak i naš um ne znaju šta je budućnost. Ne znaju, ne znaju ni šta je prošlost, ni šta je budućnost. Znaju šta je prošlost zato što preživljamo prošlost u sadašnje vreme. A u budućnosti znamo u principu šta je budućnost i u principu ne bavimo se toliko našoj budućnosti koliko se bavimo problemima koje sada imamo. A ako hoćeš da rešiš problem, onda treba da kreneš da se skoncentrišeš i da živiš u sadašnje vreme rezultat koji želiš, ishod koji želiš, onu želju koju imaš. Tako da je jako bitno da svakodnevno govorimo o onima što želimo, a da ostavimo probleme na stranu i da ih zaboravimo ako možemo, zato što sve probleme koje imamo u stvari su ništa drugo nego poštari rešenja koje nas čekaju kako bi mogli da nastavimo ovaj put. I onda u trenutku kada smo opušteni, kada smo relaksirani, kada smo u meditaciji, mozak naš radi sasvim drugačije, podsvest se otvara i ono što želim da uradimo u sledećoj vežbi, u sledećoj meditaciji, jeste da u sadašnje vreme preživiš i živiš ono što će se desiti kasnije. A posle ćemo u tokom vežbe ću ti tražiti da to pogledaš u toku meditacije kao tvoju prošlost. Znači, kao da se već desilo. Deluje čudno mnogima kad pričam o tome, kad ih učim o svemu tome, ali tako funkcionišu stvari i tako uspevamo da dobijemo rezultate i svi tako uspevamo da dobijemo rezultate, ali bez velikog naprezanja, bez velikih poteškoća i normalno bez stresa. Zato predlažem ti da sada sedneš u udobni položaj, da se opustiš
i da zatvoriš oči, kako bismo napravili malu vežbicu, malu meditaciju, u kojoj možemo programirati i možeš izabrati sada ishod ili želju koju imaš, kako bi mogli to da programiramo na podsvesnom nivou. Tako da sad zatvori oči, opusti se, udahni duboko i dok izdahneš, opusti se. Udahni još jedan put i dok izdahneš, opusti se još dublje. I još jednom udahni duboko i dok izdahneš, pusti telo, neka se opusti. Kako bi se još više i još dublje opustio, skoncentriši se na vrh tvoje glave i opusti.